Situacija na jugu Srbije potpuno je mirna, kao što možete da vidite iza mene, prihvatni centar u Preševu potpuno je prazan. Takvu sliku zabeležili smo i na Miratovačkom polju, u predprihvatnom kampu na granici Srbije i Makedonije. Migranata danas ovde nema. Noćas je stigla jedna grupa, oni su se brzo registrovali i nastavili su put dalje. Ovde su nam rekli da migranti ne žele da ostaju duže u prihvatnom centru, osim onoliko vremena koliko im je potrebno da se registruju, u strahu naravno da granice u narednom periodu ne budu potpuno zatvorene. Ono u što smo se uverili mi danas ovde je da je očigledno da se sporazum koji su ugovorili direktori policija zemalja na balkanskoj ruti strogo poštuje, tako da je priliv migranata znatno smanjen. Nema najava da će ovde doći novi migranti do kraja dana, prema nekim najavama nove grupe se očekuju tek od ponedeljka, ali to je nezvanična informacija. Ono što smo ovde saznali od policije, rekli su nam da je priliv migranata verovatno smanjen zbog te oštre kontrole koje su pojačane na granicama, da u Srbiju sada ne može da uđe niko od izbeglica koji nije registrovan na grčko-makedonskoj granici i da put dalje ne mogu da nastave migranti koji nisu iz ratom zahvaćenih zemalja. Mi smo ovde, međutim, zatekli jednu grupu od sedmorice mladića koji su iz Maroka i Alžira. Oni su verovatno nekim ilegalnim putem stigli do ovde. Ovde su već nekih 15 dana. Čekaju dokumentaciju svojih zemalja kako bi mogli da se vrate nazad. Niti oni, niti bilo ko od nadležnih nije mogao ovde da nam objasni zašto ta procedura traje toliko dugo. U svakom slučaju, ovde je mirno. Najava da će novih migranata biti do kraja dana nema. Ovih dana smanjen je priliv migranata. Poslednjih dana ovde se registruje manje od 1000 ljudi, a podsećam da je od početka migranske krize ovde registrovano više od 700.000 izbeglica. Evo što su nam danas u Preševu rekli nadležni u Komisarijatu za izbeglice i policiji. Oni postupuju na taj način da ulazak u Republiku Srbiju dozvoljavaju samo onim migrantima koji mogu da dokažu da svoj identitet, da dolaze iz zemalja koji su zahvaćeni ratom i da su im životi ugroženi, kao što su Sirija, Irak i slično, što dokazuju svojim ličnim dokumentom. I pored toga, oni su obavezni da imaju potvrdu izražene nameri za traženje azila izdato od strane zvaničnih organa Republike Grčke ili Republike Makedonije. Mi smo spremni, što je najbitnije, da odgovorimo i ciframa od oktobra meseca kada je bilo 8.000 ljudi, ali iskreno moje mišljenje da ne očekujem neku veliku navalu.